vidi, ovako prvi put kad sam gledao meč, ono kao, ok, trebao je da pobedi. Trebao je da pobedi, više se. I onda sam, ono kao onda razmišljam, rekao, ajde da pogledam još par puta meč. Moje mišljenje, vidi, ja pričam kao čovjek koji je na Rakićevoj strani 300% i koji ga voli i koji mu je prijatelj i koji stvarno želi da on bude i ja mislim da ima potencijal da bude najbolji na svetu i ako bude pametan, bit će najbolji na svetu. Ali ovaj meč je... On se za ovaj meč spremao kao za bokserski meč. I on je sve radio samo bokserski. Znači on je sebi oduzeo neka možda i najjača oružja koje on ima da bi on nadboksao Volkana. A Volkan je pritom bio lik koji je borio se kao stvarno iskusan, strpljiv lik, korak po korak, poen po poen i on je išao po svoje. Rakić je dosta baci udarac i jednom kad ti na prvi pogled on baci seriju i onda kad staneš usporiš vidiš da u toj seriji od 3-1 udarac pogodi. I to u blok da, ili negdje, ne, da? Ne, i da pogodi, ne, i Volkan je primio stvarno par teških udaraca i svaka mu čast što je ostalo. I onda vidiš opet, naš krene seriju, ovaj ga kontrira. Ovo. I onda sam se, pa čekaj, sad naš prva runda je njegova. Druga runda, na prvi pogled mi je bila njegova, a drugi, treći put kad sam gledao, nije mi bila njegova. Zbog štete, čisto. I zbog štete i zbog sigurnosti. Jer ljudi gledaju, ajde kao poene, znaš. I onda, mislim, to u glori se, i u kickboxu se 100% dešava ljudi koji gledaju poene, i onda gledaš na kraju statistiku, ovaj imao 300 udaraca, ovaj imao 100 udaraca, ovaj pobedio, kako? Jasno, pa normalno, da. Znaš, nije meč samo... Statistika, statistika. Brojke, pa to su gluposti. Meč je utisak. Mislim, i ti ljudi što su sudili, oni su to gledali stvarno objektivno i ovaj, vidi, mogli su dati Rakiću pobedu. Da su dali, ne bi napravili neku, sad da kažeš ono, znaš, tu je bio meč. Tu je bio meč. Lila je, stvarno. Znaš, mogli su mu dati, da su dali, ne bi pobedu. Isto bi bilo koji ovo. Znaš, isto bi se ovi bunili za osnovu. I isto, u suštini, na istom su nivou. Oni su odlučili sad na nivou, eto tako, uzeli su mu tamo pobedu, sad ćemo mu dati. Negdje drugdje, da. Da, sad ćemo dati negdje drugdje. Ali da je Rakić mnogo bolje. Ovo, mislim da je previše komplikovao u tom boksu. Previše tihneski važe, previše udaraca bacao i uopšte nije gledao gde udara. Da, na pamet. To je moja najveća, zamjerka je nepreciznost. Druga stvar, noge njegove. Ja sam udržao fokusere. Da je on nogom udari kao konj. To je, pa vidio si i ovog Manu kad je šošavio ga, izbrisao mu pola pamćenja. Izbrisao mu pola pamćenja. Znači, on da je noge više bacao, sa ovim osobom, mnogo bi mu više štete napravio. Mm. Mislim, sad da ja stane filozofijer, me je sad kao treba raditi laktovi kolena, nije bilo puno, bilo je par situacija gdje je to mogao da uradi, ali kapiram zašto nije. I ono, uopšte neću da forciram, ali taj neki deo, drugo i ti neki pokušaj ovaj, takedowna, single lega, to uopšte nisu bili pravi pokušaj single lega. Mislim da je to bilo uvijek kad bi primio težak onaj calf kick, da. Niski low kick, onda bi uhvatio nekako pa bi, ajmo reći, nešto pokušavao. Pazi, vidi, on se borio sa jednim najboljih boraca na planeti. I sad, da me ljudi odmah ne shvate i da me ne ishituju, znači ja dajem moje neko objektivno mišljenje kako bi se borio neko sa tim Volkanom. To je druga stvar, kakav si ti borac protiv Pere, a kakav si borac protiv Volkana. Znaš, to su dva sveta, dva različita. I u tom nivou, to sam uvijek govorio i kad mi odemo na neke mečeve, Kun Lun, bilo gde, i onda kad mi stvarno pokradu borca, ali to su nijanse. Znaš, u tom nivou jako retko će biti neka velika dominacija ako nije nokaut. To su sve nijanse. Mm-hmm. Šta kažete njegovu kondiciju? Meni, ja osobno, mislim, ja ću reći svoje mišljenje nakon tebe, o cijelom meču i o skoru, ali mislim da je izgubio meč zadnje 2 minute, ostaje bez snage. I ono alibi rušenje, u biti, zanimljivo, sva tri sudca su mu uzela treću rundu. Da. Ja sam mislio da će biti više govora oko te treće runde, ali ne. Sva tri su dosudila za Ozdemira. Mislim da su oni blizu kaveza vidjeli da je on crko. Samo na osnovu te inicijative. Da, inicijative. I dominacije. Jer on je tu dominaciju, on je imao tu dominaciju, on je išao, on je bio smiren. Izgleda je svježije. E, ne, i vidiš ti svaki njegov udarac, ja sam gledao facu. Njemu je faca smirena. Znači, vidi, verovatno, mislim, ja znam kako Rakić udara kao konj, stvarno. Vidjeli smo, da. Mislim, ne samo na ovo, on je stvarno super čovjek. Mašina. Stvarno super čovjek. I kažem ja opet, da su mu dali pobjedu, ne bi pogrešili. Ne bi pogrešili. Je li bilo to? Znači, Lilaj je to bilo. Ali,
realno, objektivno, kad stvarno pogledaš, kad pogledaš svaki detalj, znači, ne znam, ja mislim da ima dosta stvari mogu da uradi drugačije i sama ta stvar što kroz ceo meč nije promenio ni malo taktiku, stalno se držao jedne taktike i tačno se vidi od druge runde pa nadalje da ga je ovaj provalio. I on više, on i s tim desnim što je u prvoj pogađao, u trećoj nije ni jedno mogao da pogodi s tim desnim direktom. Svaki mu je skirao, svaki mu je ušao. Znaš, malo zašto se to desilo, verovatno ima opišnje. Njegov tim to verovatno zna. Ali mislim da bi trebao samo malo da smanji taj boks, jer jako puno forsira boks. Da više da, bude all rounder, da, ko Jones, da, i kickovi, i rušenja, da kompletira sve. Jasno. Jer on je i dugačak, i te noge on izuzima, noge su mu jezive. Viš ti, ovaj Volkan ima nogicu ovakvu, znači ima chicken legs naspram Rakića. Kako mu je štetu napravio sa onih, koliko je, 7, 8, 9, koliko mu je bacio tih čistih kafika? Da, u drugoj, najviše u drugoj, da. Da, ali svi koliko mu je štetu napravio s tim. Strava, čeć, ono je kod... A zamisli njega sa tim nožurdama šta može da uradi ljudima. Yeah.